Ovo što sada radim, radim celog života. Mislim da to sasvim jedna normalna osobina čoveka da bude na pruži ruku drugom čoveku ako mu je pomoć potrebna. Svakog dana čujemo da je obolilo to i to dete, mislim, od neke maligne bolesti ili otežanog već stanja, već postojeće bolesti, da je to nešto posebno. A novca za lečenje nema. Mislim, u zemlji ne može da se leči, to su strašno teška stanja. I ovde ne može da dođe do kraja lečenja i onda mora da skupljamo novac da bi se otišlo za inostranstvo. To se tiče barijera na koje nalazi osoba sa invaliditetom, mislim, ima ih previše. Mislim, što se tiče i arhitektonskih i ovako u ponašanju, ali sad ne znam, malo je se toga promenilo, međutim, retko gde možemo da uđemo, mislim, vrlo malo, mislim, neki objekat ili tako, mislim, vrlo malo. Poseban je odnos čoveka prema čoveku je isto kao čovjek prema invalidu. Mislim, kako su ljudi, kako su nam ljudi, takav i odnos prema invalidima. Tako da mladi koji prođu sve te one faze lečenja, mislim, strašno, mislim, i operacije u inostranstvu, onda dođu i uspiju da se izleče i dođu ovde kod mene i sa nekim novčanim prilogom velikim da bi pomogao nekom tom drugom detetu, mladom čovjeku, mislim, to je nešto posebno, mislim, stvarno. I još jedno bih rekla što mi se juče desilo, prekjuče valjda na bulevaru Nemanjića, mislim, prođe pored mene jedna mlađa, ne znam, osoba ženska, uopšte nisam primetila, nije pogledala u mene. I stane pogleda u kutiju, onako sam nešto razgledala, spustila, ja ne znam da li je neki, nisam videla šta je držala u rukama, prekrstila se malo, onako, rekla koju reč, mislim, sama sa sobom i nastavila, pošto sam se ja krenula prema kutiju da im sve to privela u toku pažnju, onda sam videla da je ubacila 50 evra i vjerojatno, mislim, pomislila, mislim, sve najbolje, mislim, da ako može na taj način da ona bude, da pomogne tomu. Mislim, to me je tako dirlo, mislim, da sam sama u sebi, sama sa sobom ovde sela i, mislim, zaplakala, mislim, stvarno, svaka čast, mislim, i njoj, i mislim, baš me je dirnulo, ali svaka čast takvim ljudima koji stvarno, tu vidim, sad znači vera. Ako neko veruje, mislim, na taj način, onda to jeste vera.